Ne. Traže čipova, je li? Da. Ja, majko moja. Ček samo sekundu. E, dobro večer. Ispričajte nam šta se desilo, Ana. E, ovako, vaš kolega Lađa. Ako mi kolega, ne znam što je. Ne. Ja sam jedan ukrala od, kako se zove, plavog dečka koji je stajao tu. Međutim, on mene nije video da sam ja to ukrala. I onda sam krenula da ukradem još zvak od njega i onda mi on vide. Možete samo ustati i ispričati mi. Naravno, nikakav. Ja, reci. E, ovako. Već se divno odbijalo i onda sam ja ušla da igram tamo. Dobro. I onda sam ukrala od njega dva žetona.